Zahvaljujući projektu prekogranične saradnje sa opštinom Montana i susedne Bugarske, meštani naselja Tanas Korajić dobili su prelepe terene za male sportove i dečije igralište. Tu ne žele da se zustave. Zemljište za koje je već urađena ekspropriacija i u vlasništvoj opštine trenutno zvrvi prazno i urasta u korov. Odlučili su da pretvore u igralište za veliki futbal. Projekat za naredni konkurs prekogranične saradnje već je napisan. Dok se čeka njegovo raspisivanje, lokalna samuprava želi da uradi nešto samo inicijativno uz podršku javnih preduzeća i donatora. Mi smo krenuli sami da ponešto uradimo i zahvaljujući javnim našim preduzećima mi a, počinjemo to znači da radimo. Javna preduzeća svak ponešto ovaj, tu će uraditi a, kao što je to vodovod, kao što je to komunalac, kao što su druga javna preduzeća. Zatim zahvaljujući a, prijatnim firmama koje su kao dobrotvori, žele da pomognu, žele da učestvuju u tome, kao što su a, drumovi, AC i Denča, zatim a, Pixi, a, ja ga znam pod nadimkom Pixi, zatim Kosta Rangelov, svi oni žele po nešto da doprinesu. U planovima za narednu godinu i probijanje ulice i spajanje naselja danas Korajić i Nova Mala, čime bi ovo igralište bilo dostupnije i meštanima Nove Male, naselja Kavak i Rogoz. Ja sam razgovarao već sa meštanima tamo u tome delu i najvratnije će biti to obuhvaćeno za narodnu godinu, pošto znamo da su programi i planovi za ovu godinu već završeni i nije to nekakva velika ogromna para, ali nadam se da ćemo narodne godine i to uraditi, tako da, da ne koristimo samo mi, da kažemo, o, u nasilju Tanas Karajić. Poznato je da, recimo, i, i druga naselja nemaju ovaj, futbalske terene ili mogućnosti bavljenja sportom, znači nemaju prostora. Imamo o, gore a, Noumalu gde nemaju isto tako, imamo gorije iznad nove male naselje koje uopšte nema, a znamo da su i, čak i njihov osnovali neki klub i tako dalje, pa će to biti jedna zajednička akcija, znači zajedničko korišćenje Radovi odmiču uređene priprema za drenažu terena, pripremljen šljunak za nasipanje budućeg igrališta. Da li će to zaista postati futbolsko igralište, zavisi naravno od toga da li će projekat biti odobren. Ako prođe, uradiće se i slačionica, mala tribina, ograda oko igrališta. Taj sportski centar bi u budućnosti koristili Tanasko Rajić, Rongo City, ali i ostali pirotski klubovi.